Jebote. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z, ja sam nabavljamo ljudi, ovo je 120 epizoda, pored igramo Twisted Fate u džungli, ja sam malo da uzmem pogrešne rune, brate moj. Šta bi radio da sam uzao pogrešne rune? Idemo na ovo i ovo. Ljudi, Twisted Fate u džungli, igrao sam ga ranije, pre čak bila i meta da se igra Twisted Fate u džungli, igrat ćemo ga full attack speed AD, tako nešto, AD attack speed. Biće ovo, ja mislim, jedan lagan game, dodušim ju jako dobar team komproti mele, ali nema vez. Nema vez, znate kako brat kida, ovo je 120 epizoda, ljudi, nedelja večer kada vama ovo izlazi. I spremio sam jedno malo iznenađenje, a to je da će cijela sljedeća nedelja izlaziti po dve epizode. Nastavimo da grvimo kao što smo grvili tokom Crazy Oktobre. Izbacili smo 60 epizoda skoro, a ono, svaka epizoda je pokidala se. Tako da evo ga prošli game kako smo pokidali, ja mislim, na Trindamera, ako se ne varam. I naravno, Rune Master za ovaj game. Tako da ljudi, hajde da krenemo i uđemo u ovaj game. Let's fucking go. Startovat ću double-e. Iz prostog razloga što E bi mi možda bila najbolja magija, ali sam u fazonu da ovaj stan pomaže da primimo manje damage, ali nisam uzao mačetu. Da sam uzao mačetu, mogu sam E da startujem sigurno. Evo, možda sam i pogrešio. Nećemo sa mnom sad, nećemo vratimo manu za više damage-a. Sad ćemo da uzmemo E. Čistimo tri kampa kao i uvek, radimo sa red karticom da bi prokovali Hunters kurac na svima. Ovako da možemo sva trojici da prokujemo. Se ne sviđa da on skinu što ne vidim kad imam četvrti udarac, to mi je malo njesra što bi se rekao. Kako da imamo? D1, 2, 3, samo vidim ovaj krug oko sebe, dobro. Ja trebam samo da brojim, ništa, nije strašno. Tako da, ljudi, vratio sam se, tu smo, krenuli smo da streamamo na Facebooku, za braću koje znaju već, pratite me sigurno, za braću koje ne znaju, evo ga, ovdje profil Facebooka, brati sponzorisano strane Facebooka, tako da, streamovi grme redovno na Facebooku. I naravno, vidite, zapratite me, bit će stream svaki jebeni dan, znači dosadit ću vam koliko će biti kontenta. A hajde da bacimo malo speed up dok ja očistim džunglicu pa napravimo neki play. On je radio tri kampa na botu i je radio bot krabicu, ja idem ka midu. Ovo je bacio barijericu. Ok, imamo top prior. Trebalo bi da uzmemo mid prior, iskreno. Da pomognemo ovome. Maksujemo E. Ok, uzo je. Ja sam bacio bukano autotech iza njega da se curujemo u slučaju da brat omaši. Bacamo drugi ward, radimo ovo. I onda bi mogo čak i da uđem u njegovu džunglu da probam da se pokretam sa njim na njegovom blue buffu. Ok, ništa, krećemo na gankovom bot lane, ljudi, ja sam dosta nafarmovan, međutim gubim i mid, gubim i bot, top lane se drži ok. Teško nam je da igramo, ja se različno bi možda bilo najbolje da izjurimo šesti level, najurimo uzmemo brzo šesti i onda probamo bacimo neki gank. Da, mislim da je to skroz legit opcija. Pazite, 22 u džungli uopšte nije loš, doduše ja sam previše možda farmovao ovaj game, ovaj bi trebao da golinu. He, majku ti jebem, Shen na Utilus i ja se plašam da ne mogu pogodim ovu. Ajde da sam je pogodio, brat, svi bi Shen na nju ult, brat. Recite koji team komp imaju, brate, oni fakeri, kune vam se, sve faker do fakera. Jebem ti život. A botlane nastavlja da se bije, ovo mi je nevjerovatno, znači, toliko buda su izgubili i umrli, brate, i oni nastavljaju da se heftaju. Ok, uzeli smo kart. Reši jednog. Daj meni. Double kill za Twitcha, nije za double aima. Iako da sam za double aima bi bilo mnogo bolje.
Vidi ovo, uzao sam pogrešnu kartu, da sam uzao pravu kartu, ubio bi ga! Da sam uzao pravu kartu, ubio bi ga! Čak i da sam levelovao M, verovatno bi ga isto ubio. Aaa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 
Samo hvala Bogu, Rakan uskače random prema što mi uzmemo zmaja. Ja ne kapiram, brate, sačekaš, uzmemo zmaja, kajčujemo ka gore, oni uđu u nas, mi se okrenemo, Bog ubimo njih. A on, brate, ja radim zmaja i on ide, bratica, uleći ovdje. Vidi ovo, udari ga, ubi ga sa nečim, jeboma. A pogodi to, jebe mu mater i mrtav je i ovaj. Ili urt baci, da je urt bacio i samo ga pukao sa urtom, brate, jednom ubili bi ga. Ne znam šta su radili Twitchera, kad majke mi. Nadigrao me. Ne znam, mnogo sam se smorio ljudi, iskreno. Zašto bi ovo trebalo da bude free game, jednostavan, lagan game, brate. Ali ne vredi kada ljudi intu, a imaju Shena ono. Trebao sam da sedim i da farmujem ceo game, iskreno. Ne mogu da sačekam ništa, bukvalno sam trebao da farmujem ceo game. I to je to. Sedim, farmujem i čekam. Ali ne vredi, moj tim je umro 55.000 puta do tad. Vidi ovo. Nadigravaju me sa flashovima sve vreme. Hej, stežem. Ah, sranji game. Baš sam tužan, ljudi. Ali sam očekivao na Twisted Fate ću lagano da dobijem game, ali kad umro 75.000 puta od lika kog su videli na Vardu, ne vredi. Ništa, ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, znate da sve one take-ujemo. 120 epizoda, nažalost, izgubljena. Ali dobro, šta da se radi. Nisam nija drugu igra Twisted Fate, da sam bacio onda gold card, ako se sećate na Shenu, bilo bi drugačije malo. Ali dobro. Šta je tu je ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovu epizodu, ako vam se svidjela, opalite taj like, subscribeujte se, idemo s vama lajkova, ne jurimo više dva s vama, jebe mi se za lajkova, bitno je da dođemo i uđemo u taj Masters, tako da ono, lajkujte epizodicu, a mi se već gledamo sutra u sljedećima, do tada, peace! Lady Luck is smiling.